Pitaju zašto? Zato što imaš dva izbora. Ili da to uradiš sada, ili da se kaješ posle. Kažu nije lako, pa nikada nije ni bilo. Pitaju zašto? Zato što je ovo vreme kada si toliko puta obeležen i trenutak je da ti obeležiš vreme. Tvrde nemoguće, zbog toga što te ne poznaju, lažu da ne možeš, jer te ne poštuju i zato što te se plaše. Pitaju zašto? Zato što dovoljno si gledao, dovoljno si slušao. Neka sada vide, neka čuju oni. Zato što je vreme da se desi nešto, ne po čemu ćeš pamtiti život, već nešto po čemu će život upamtiti tebe. Eto zato.